Ciao, obrigado. Salad, daj mi jednu hemijsku. Ja ćeš mi dati jednu cigaru? Daću ti. Kad dođem unutra. Ajde. Znači, kažem, pustim balon pa napišem. Dobar dan, Justine, poštovani gledalci moje porodici. Pa ja bih želela da nam frizer Gagi, da mi frizer Gagi koji dolazi nedeljom, da ne srećuje da mi uradi keratinsko ispravljanje kose, jer to nisam stigla pred ulazak. Zove brodice. A, što je to? Sve za papire. Ja, drži hemijsku, imam. Drži hemijsku.